Dobro večer, dragi gledalci. Vi ste opet u jednoj emisiji koja ima uobičajeni naziv Razgovor s povodom, a kada imamo emisiju sa takvim nazivom, obično je potrebno da imamo goste koji je autoritet u određenoj oblasti, a jedna od oblasti koja zanima sve građane koji žele da vide zapravo kuda ide ovaj naš brod zvani Srbija, jeste i politika. Dakle, neko ko je, kako popularno kažu, pionir višestranačja, čovjek koga je vrlo teško predstaviti, ali je večeras u ulozi predsjednika jedne ozbiljne opozicione stranke sa visokim ambicijama. Naš večerašnji gost je gospodin Tomislav Nikolić. Dobrodošli u Niš i na televiziju Bela Minka. Dobro večer, bolje vas naš. Odavno niste bili u Nišu, pa eto, možda, ja sam rekao, vi ste lider jedne opozicione stranke sa ozbiljnim, da kažemo, ambicijama i tako dalje. Šta u tom smislu znači, da kažemo, vaš dolazak u Niš, vaše pojavljivanje i na puno lokalnih televizija gde objašnjavate, da kažemo, i vašu poziciju i poziciju Srpske napredne stranke, za koju pojedini kažu da je to neka, kako kažemo, partija trećeg puta. Da li je to dobro rezonovanje? Evo, najpre ovo mi je zaista prvo gostovanje otkako smo, koliko to je 4 meseca, formirali poslaničku grupu, ušli u formiranje stranke i Niš je prvi grad u kome imam emisiju na televiziji. Ja sam bio na BN televiziji u Bijeljini, ali to je bratska, to ne računam, ali u Srbiji Niš i televizija Bela Mi, koju ja izuzetno cenim i poštujem, i Niš kao grad, kao jedan od 3 najveća, pa i 4. da uračunamo Kragujevac, ali 3-4 najveća centra u Srbiji, grad koji je dosta zapostavljen, koji uopšte ne zaslužuje da na ovakvom geostrateškom položaju, na ovoj raskrsnici puteva, na mestu gde svi koji iz Evrope idu na jug, iz juga u Evropu, svi prolaze, a da Niš, evo, glavnu ulicu ne može da popravi da se prođe ili da građani Niša nemaju novaca da plate komunalije, električnu struju. Niš u kome sam, energiju, u Nišu u kome sam poslednji put bio u aprilu, čini mi se, u kampanji. Niš u kome stranka nikad nije bila dovoljno jaka da se predstavi toliko koliko je potrebno i Niš u kome ćemo, to sam sasvim ubeđen, postizati izvanredne rezultate, pošto je danas samo jedan mali deo ljudi koji su odlučili da se upuste u avanturu formiranja političke stranke, došao da me sačeka, da me pozdravi i da kaže kako je tu. Dakle, mnogo toga lepog me vezuje za Niš, ali kao i za srpsku političku scenu, malo pobeda. I to je razlog zašto smo mi napravili tu stranku treću, rekao bih, koju ne prepoznaje dovoljno ni vlast, ni opozicija kao veoma velike suparnike, ali sudeći po poslednjim potezima, očigledno da se nešto kod njih komeša i da počinju da zaziru od toga što su se pojavili, pa tako nikako da imamo pravi odnos ni sa opozicijnim strankama koje nekako beže od nas, trude se da građanima Srbije pokažu kako smo mi tamo negde uz Borisa Tadića, niti pak da se vlast usudi da nas tretira kao normalne ljude, kao normalnu političku stranku i da ono što je po zakonu naše bude naše, a ono što nije po zakonu naše mi naravno i ne tražimo. Dakle, u tom nekom, pojavili smo se u tom nekom vakumu u kome su zapele i vlast i opozicija, vlast zasnovana na ucenama, kombinacijama, 15 političkih stranaka u njoj, opozicija dezorijentisana, trebalo bi da napada vlast, a nije iskoristila pravu priliku, jer je bila na vlasti do juče pa nije mnogo toga uradila. Dakle, moj lični motiv bio je da pobedimo konačno. Predugo sam u politici od kad postoji višestranački sistem, a nisam osetio tu slast pobede. Čak i kad bismo pobeđivali, mi nismo mogli da formiramo vladu,
ja sam to rekao i svojim jučerašnjim prijateljima, budite iskreni, i da smo osvojili 40% glasova ove godine, sa nama niko ne bi pravio vladu. Dakle, ušli smo u posao formiranja stranke koja će sigurno vladati Srbijom na mnogo leta, mnogo godina i koja će biti partner sa kojim će svako hteti da sarađuje. Pre nego što krenemo na te aktuelne teme, da kažemo i to da televizija Belami se vidi u jednom širokom potezu od Kladova do Vranja, mi to tako kažemo, na istoku i jugoistoku Srbije, pa je to možda zgodna prilika da porazgovaramo i na tu temu kad ste već spomenuli stranačke infrastrukture. Bili su i neki lokalni izbori, postigli ste neki relativno dobre rezultate, na primjer u Knjaževcu, da tako kažemo, i na drugim mestima svakako, ali kako ide razvoj stranačke infrastrukture? Je li to jedan, kako kažem, složeniji posao nego što ste mislili kada ste krenuli u to ili... Pa znate, ne. Sa ovoliko godina da se pohvalim ili da se požalim da je ovo treća stranka koju formiram. Najpre, 90. godine smo formirali Narodnu radikalnu stranku, u tome sam potpuno učestvovao od januara, od bogojavljenja 90. godine kada smo se prvi put predstavili jednim člankom u politici. Potom 91. godine od februara Srpsku radikalnu stranku, ali u potpuno drugačijim okolnostima. I nismo znali da radimo taj posao i to je trajalo 4, 5, 6 godina formiranja stranke. Pa ni dan danas, evo kad smo se rastali, znao sam da u mnogim mesnim zajednicama nemamo odbore stranke. Ali ovo je bilo nešto sasvim drugačije. Ja sam znao da rizikujemo da uglavnom pravimo stranku od Srpske radikalne stranke. I taj rizik sam hteo da eliminišem u startu. Predstavili smo se kao ljudi koji žele nove. Dakle, meni su izuzetno dragi oni koji su bili u Srpskoj radikalnoj stranci i prešli odmah sa nama, ali su mi baš toliko dragi oni koji do tada nisu bili kod nas ili nisu bili u strankama uopšte i odlučili da idu sa nama. I sa toliko iskustva iz formiranja stranke, ja se istina nisam u poslednjih 6 godina ni malo bavio organizacijom stranke, ja sam je vodio ideološki i trudio se da tim uzastopnim izborima ostvarujemo što bolje rezultate, ali sam video i greške i dobre poteze izvršnog odbora koji je to sve radio. Na svim tim greškama mi smo uspeli za 4 meseca da stignemo do nivoa do koga su stranke u prvim godinama višestranačja stizale posle 5-6 godina. Evo, moja poseta Nišu nije slučajna, ja sam ovde su za Nišavski okrug koordinatori Aleksandar Vučić i Božidar Delić i ja sam od njih obavešten da je stranka skoro potpuno spremna za izbor svojih stalnih organa. Mi nemamo nigde u Srbiji, osim izabranog predsjednika i zamenika predsjednika, mi ni jedan drugi stalni organ stranke nemamo. Svi ostali su u fazi konstituisanja, inicijative, mesni odbori, opštinski, gradski, okružni, međutim, Niš je već stigao do mere da može slobodno da mu se prepusti, da se formira kao stabilan. Mnoge opštine u Vojvodini, na istoku Srbije takođe. Videli ste Knjaževac, spomenuli ste Knjaževac, to je bila i Ruma, Vrnjačka Banja, Prijepolje. Mi nismo tada još bili registrovali stranku, nastupili smo kao grupa građana Napred Srbije Tomislav Nikolić. I svuda smo bili drugi. Što jeste objektivno trenutni naš nivo. Naravno ću se trudim da budemo prvi i da ćemo se smenjivati sa Demokratskom strankom na vlasti. Ali taj posao formiranja stranke, evo sad u 56 godina, ponovo mu se posvećujem kao i kad sam imao 40, kad je to 38 sam imao kad smo prvi put počeli, to je bilo mnogo lakše, ali još uvijek imam energije i volje, sad radim zaista ono što osjećam da je dobro i ono što volim, ono što iz mene izbija potpuno, bez ikakvih kočnica, bez strahovanja, hoće li tuđe poteze neko da pripisuje meni, da li ću morati da se ponašam u skladu sa nekim inicijativama stranačkim sa kojima se ne slažem, a moram, jer je to disciplina. Dakle, potpuno slobodan kao da sam skinuo neki težak kamen s leđa, okupljam oko sebe istomišljenike. Istina, ima tu, rekao bih pod znakom navoda, sukoba
u tim odborima ljudi se utrkuju. Ko će više pristupnica donese, prave se grupe, sve to zdrava konkurencija i kad mi stižu neki upozoravajući tonovi sa terena, ja kažem neka pustite ljude dok stignemo do pravih izbora, izaberemo organe, svi će oni da rade za jedno. Znate šta je bio problem Srpske radikalne stranke? Recimo grad Niš. U tolikom gradu, u tolikoj organizaciji, a imate recimo 10 odborničkih mesta i jedno poslaničko osvojite. I onda ljudi počnu da jedni drugima podmeću zašto on da bude poslanik, zašto nije. Onda kad poslanik drugi put nije, šta nisi valjao pa ti isterali te, nisi više poslanik, ovo će da bude stranka koja će da vlada i Nišom i Srbijom, ovde će svako ko može da učini nešto dobro i za Niš i za Srbiju, imati svoje mesto, imati svoj posao. Dakle, ovde uopšte neće se postavlja pitanje da li ću ja moći da se istaknem. Svako ko bude vredeo moći da se istakne u Srpskoj naprednoj stranci. Kako određujete politički prostor koji zauzima Srpska napredna stranka? Pošto stalno se govori o profilisanju srpske desnice, srpskog centra i tako dalje. U tom smislu, vezano i za novonastalu priču koju evo mi kao mediji pratimo, ranije ta priča i popularno rečeno i istok i zapad, ona nije bila osporavana od mnogih, sada je to malo drugačije. A koliko možemo da kažemo, vi ste tu priču najviše da kažemo eksponirali. U tom smislu, kako vidite Srpsku naprednu stranku u dugoročnom smislu? Pokrenuli ste dve ozbiljne teme. Najpre profilisanje stranke. Vidite šta je Boris Tadić radio, ali na miru, pošto je na vlasti, pa ima vremena da se bavi organizacijom stranke, jer ne mora da gleda šta će se da mu podmetnu mediji ili konkurenti, već on podmeće medijima, pa mu je to jako lakše. On je predstavio Demokratsku stranku kao stranku levice. Čak Socijalističku partiju Srbije uvodi u Evropsku internacionalu. Znači, zauzeo je sav levi prostor. Tamo negde na toj desnoj strani nalazimo se od Srpskog pokreta obnove preko Demokratske stranke Srbije, Srpska radikalna stranka, Demohrišćani. Pa dobro, svi se nekako, oni su možda još najdalje desno. I onda je postavilo se pitanje, a ja primećujem kako Tadić iz te leve strane, preko centra, preko nule, polako prelazi na desnu stranu. Počinje da priča o odbrani Kosova i Metohije, o nacionalnim interesima, a mi se svi zbijamo sve više tamo negde na kraju, potpuno mu prepuštajući sav prostor i ja osjećam da će onda zauzme političku scenu potpuno, da ćemo mi u okviru 20% glasova svi da se tučemo. I ja to govorim u stranci. I o tome govorim i predsjedniku stranke, a on kaže ne ispuštajte tu ultranacionalističku poziciju. Ja kažem dobro, to je 9% glasova, 11, 15, ali nama treba 40, 50, moramo da pobeđujemo. I ja mislim da pojavom Srpske napredne stranke Tadić je zaustavljen grubo u napredovanju prema desnici. Jer gde, u čiji sad prostor da uđe? Tamo ga mi čekamo. I tu dolazimo na ideologiju koju on sad zastupa. Dakle, najpre je bilo Evropa nema alternativu. Kosovo i Metohija, nisam optimista, pre će biti nezavisno nego u sastavu Srbije. Da bi sada došao da na njegovo insistiranje se završi aranžman sa Rusijom, što njemu ne bi padalo, on je bio kao G17 plus do pre godinu dana. Da on kaže sada Evropska unija da, ali ne bez Kosova i Metohije, kao ultimatum, kao naš potpuni zahtev, dakle, a tu dolazi na naše polje. Nije on tu potpuno siguran, to je klizavi teren ako on želi da sprovodi politiku. Da se može reći da je on uzeo neke vaše ideje? Ali to već otvara još jednu temu, to je ekonomija. Dakle, ja sam srećan ako vlast uzima naše ideje. Prvo, prozvaću ga uvek da je to bila moja ideja. I ne može da kaže nije. Ja sam u kampanjama, pa i u Nišu ovde više puta, sa svim ovim ljudima koji su sada u Srpskoj radikalnoj stranci, ostali, sa svima njima govorio o kući sa dva ulaza, u istoku i zapadu, o tome da preko Srbije sve treba da ide. Energenti, sirovine iz Rusije,